Dobrodošli u Stanine recepte. Danas sam pravila čokoladni rolac sa jagodom. On je kremast, sočan, osvežavajući. Pa ću vam pokazati način na koji sam ga ja napravila. Od sastojaka sam ovde pripremila mleko, ulje, prašak za pecivo, kakao, brašno, jaja, šećer. Za fil imam čokoladu za kuvanje, slatku pavlaku zaslađenu, pa neću koristiti šećer. I ovde imam jagode. Tačne mere ću vam napisati ispod videa. Pa krećem sa pripremom. Umutit ću jaja, dodat ću šećer i sve ostale sastojke i ispeći patiške. Evo, smesa je gotova. Rernu sam uključila da se greje na 200 stepeni. I sada ću prebaciti ovaj pleh. Ovaj sam obložila papirom za pečenje. Sada ovo ide na pečenje. Evo, gotovo je. 6 minuta se pekao. Kao što sam rekla, na 200 stepeni. Odmah ću izvaditi iz pleha. Ubiću i ostavit ću da se ohladi. Čokoladu ću istopiti u mikrotalaznoj, slatku pavlaku ću umotiti i posle ću dodati istopljenu čokoladu. Jagode ću očistiti od peteljke i iseći ću na sitnije komade. A ovde sam odvojila najlepše i najmanje jagodice za dekoraciju. Ću ove seckane jagode da ubacim u fil i da pomešam. Jagode sam isekla na pola, to je za dekoraciju. 4 štangle čokolade i malo slatke pavlake ću da istopim samo da se čokolada
istopi i to mi je glazura. Evo, izvadila sam ga iz frižidera. Tako izgleda. I sada ću staviti glazuru. Evo, on je gotov, ovako izgleda, kremast je, sočan je. To je bilo to za danas, a mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!